koliko ima lepih, toliko ima i ružnih strani ovog posla. Ti si jedan od najtuženijih novinara, ali uz digresiju da si sve sporove dobila. Jeste. Kako ta suđenja, hoću to da mi opišeš, to sigurno sve zanima, kako to izgleda iza zatvorenih vrata? Ti si prvi koji me to pita, kako to izgleda, da. I to je jako zanimljivo. Meni je bilo zanimljivo, kolege su mi ranije govorili kao, pazi samo, ova ličnost je sklona da tuži. Ja kao, da li je to kao u Americi? Pa oni sudovi, pa kao ovaj lupi. S onom, da, čekit će mi, i kao da li je to tako. I onda sam ubrzo, nažalost, videla kako to funkcioniše. Nisam se plašila tužbi, možda se prve tužbe uplašila i to je bilo pre 4-5 godina. Jel da? Ali, ono što nikada nisam pristajala da mi to rešimo. Imaš ti sad tužite 15 puta jedna ličnost i kao ajde da sad već vuče se 3-4 godine, dajte se dogovorimo da mi to rešimo, kao što neću da rešam, ja ću da teram do kraja, jer za ono što sam pisala stojim iza toga i znam da nije bilo lične namere, da je bilo profesionalno, da imam dokaze za to i jedina ta stvar je što je zakon jači od istine. I to je bilo onako komplikovano, kako da objasniš, ti nemaš prava neke stvari da napišeš, nemaš prava da staviš određene fotografije u novinu. I toga sam se nekako plašila. Ali sam uvek imala taj stav sa sudijama, ja kada dođem, to izgleda, recimo tužete, posle dve nedelje to stigne na kućnu adresu, stigne u redakciju, naravno dobiješ svog advokata, tužilja, na primjer, uvek ima svog, mene su žene tužile uglavnom, redko muškarci, jeste, i imaju svoj advokatski tim. Moje advokatice često imam vrhunski tim advokata, jednog ovog puta pozdravljam Srđana, on je jedan naočit čovek, visok, prepametan, kažem, vi ste me pripremili, mogu da upišem pravi fakultet, koliko je pametan, i rekao mi je nedavno, više ti nismo potrebni. I često bi me ućutkivali na sud, kao ne, sad ništa ne govoriš, ništa ne odgovori na to pitanje. Kažem, ja hoću da odgovorim. Zašto ste tužile sve te žene? Iako se punim imenom i prezimenom uvek ispod svakog teksta potpišeš, nikada nisi potpisivala redakciju, to si jednom prilikom izjavila da nikad ne bi dozvolila da druge kolege nastradaju, jer si uvek imala dokaze i za sve ono što si pisala. Čak i kad ih nisam stavila, striktno da sam stavila poruke, recimo, koje sam dobila ili audio snimke, nisam stavila na portal. U smislu, kod mene je najgora ta potreba da napišem istinu, pogotovo za one koji misle da su zaštićeni u medijima i koji misle da su sila i da su se sami rodili. Za njih mi je omiljeno da kažem, evo, ovo je istina o tebi. Ali onda neka druga moja strana pobedi u smislu ta dobra, da kažem, ne moram baš ovu fotografiju. Naprimer, neki biznis je sa pevačicom i ja napišem taj tekst, ali ne stavim fotografije u smislu, eto, zato što ona mlada, da ne gledaju njeni roditelji, pa eto, da možda, ja ostavim prostora da ona možda proda priču o roditeljima, da je to neka neistina. Da bilo kad pretnji, da li su ti pretile te javne ličnosti? Meni su, zašto se uvek vraćam na to da kolege treba se potpišu, dešavalo se često da se kolege ne potpišu i izložena sam javnosti, odnosno do mog profila je najlakše doći jer je otvoren, jer sam aktivna na društvenim mrežama i dešavalo se da ljudi koji nisu uopšte tako naivni dođu najlakše do mog broja. Jako sam se ljutila na kolege koje bi ostavljale moj broj ljudima iz podzemlja. Nisam dobila pretnje, da, bilo je nekih uvreda, možda i psovki od tih ličnosti koje su, ne znam, pevači, pevačice, glumice, glumci, ali ja sam dobijala pretnje od ljudi o kojima nikad nisam pisala i koji su iz podzemlja i koji vide negde tamo na hronici da je potpisana samo hronika i naravno pozovu broj do kog je najlakše doći i dešavalo se niz nekih neprijatnih situacija o kojima ne volim i da pričam zbog roditelja koji su bili pod stresom. Dešavalo mi se da napišem najbolje drugarici ako ti se ne javim za sat vremena, tu sam i tu zbog te i te osobe, dam joj šifru svojih telefona i svog laptopa i kažem pozovi moju mamu ako se ne javim za sat vremena ili oca, i ako su to stresne situacije bile, jer ja nisam želela da komuniciram sa tim ljudima, kamoli sa njima da budem u istoj prostoriji, jer to nisu, uvek kažem kolegama, ako nemate hrabrost da postanete imenom i prezimenom iza teksta, nemojte da ga pišete, jer oni
kolege često kažu, pa dobro, neće nama da određuju tamo, ne znam, kriminalci, šta ćemo mi da pišemo. Ja kažem, u redu, ali ti kriminalci, kriminalci. Ja nijednog čoveka koji preti nekome ne mogu da nazovem ni opasnim, ni kriminalci. Da, si moderno da kažeš da si u nekom klanu, ali da, dešavalo se i jako je to bilo stresno, pa kao daćeš mi adresu tvog urednika ili daćeš mi adresu kolege nekog iz kurira, gde ja znam da ja to neću dati po cenu, da mi ne znam šta urade na licu mesta, da ja neću staviti nekog drugog u situaciju da ga neko napadne, da ga fizički povredi, da ga maltretira ili njegovu porodicu. Zato apelujem na kolege, ako nemate hrabar da se nosite sa određenim tekstovima, nemojte da pišete o tim ljudima ili nemojte da stavljate celu redakciju u te neke čudne okolnosti koje nisu prijatne. Poznate se kao neko koji u dobrim odnosima sa većinom ljudi sa estrade, da li si ih nekad, prvo ću to da te pitam, da li te nerviralo to lažno moralisanje? Da. Ispred kamere su jedno, iza kamere su drugo. Retko ko je. Sad kada bi me pitao, posle 7 godina ti nabrojim pet ličnosti koje su to što jesu, ne bih znala. Da mi sad kažeš, evo 50.000 evra ti dajem, ja ne bih znala ti nabrojim pet ličnosti koje se ponašaju u skladu s onim što jesu. I s neke strane ih razumem. Ja sam iza kamere, pa često ne volim, nije mi bilo prijatno, dešavalo se u nekom periodu mog života da pišu o meni. I neke stvari koje mi se nisu dopadali i da, imam tu masku. Ali u suštini to je, ne volim kada, recimo kao što kažem kolegama, ukoliko si ti osoba koja ima poroke, onda ne budeš prvi koji će reći da neki pevač tamo se drogira, pije i ostalo. E, to mi je smetalo. Kad im potpis nekog kolege koji je katastrofa. Katastrofa u svakom momentu, ali je prvi da vređa javne ličnosti. To mi je smetalo. A smetalo mi je kod javnih ličnosti kada komentarišu. Pogotovo, sad je aktualno, to malo, pa neki estradni rat zarad reklame. I sad kada vređaju jedni druge, sve isto to rade. Sve protiv čega idu u javnosti, sve to rade. Jer ja sam radila 8 godina u klubovima, restoranima, PR. Upoznala sam ih mnogo pre nego što su postali zvezde. I kada su radili za 400 evra i za 500 i sada kad rade za 10.000 evra. I jako retko da sam videla da eto, je ostalo išto od tih skromnih ljudi koji dođu i srećni su. Jako je, to je retko. Jel postoje pevači možda koje si iz ljubavi prema njima ih štitila? Znaš, kao drag ti je, voliš ga, napravio je neki problem, nešto, saznala si nešto, ali si ju opet zaštitila ga na uštrb ekskluzive koju si mogla da imaš. Da li se dešavalo to nekad? Slagala bih te da ti kažem da se to nije dešavalo, nisam ljubitelj toga. U smislu, dešavalo se da mi je neko drag zbog načina koji poštuje medije, načina na koji uradi intervju, načina koji komunicira sa mnom. Dešavalo se i to i dešavalo se da sam dobra privatno sa nekim javnim ličnostima i da dobijem informaciju. Uvek bih pozvala, upozorila tu informaciju, pokušala to u mojim novinama, sigurno da nije izašlo u tom maniru u kom je došlo do mene, ali bih uvek rekla, to je informacija koja će doći do kolega, kako je došla i do mene, daj da vidimo šta da izvučemo najbolje iz toga. Da je nešto što je rizično po društvo, recimo da volim nekog pevača koji vozi pijan, koji vozi pod opijatima, ugrožava druge, nikad ne bih krila. U smislu to da saznam da iz policije neko ugrozio drugog ili da radi nešto što je možda pogrešno za društvo, za okruženje, to ne, i tu nema. Ali da, dešavalo se da, na primjer, mi pevačica koja ima tri ljubavnika, dva muža i dva ljubavnika, da ona zove i da ona daje materijal protiv koleginice koji je u tom trenutku broj 1 ili 2 na estradnoj sceni. I to je ono što, da, to ću tada sprečim. Jer znam da je to neispravno, znam da je ta osoba koju namešta medijima znatno bolja po tim nekim moralnim načelima i onda se iznenadim, prosto kao, zašto se slikate? Pa baš na novogodišnjim slikanjima vidimo njih koje se zagrljene slikaju,
kao ova pevačica je dala nama informacije, slike tvoje iz spa centra i restorana u jednoj banji. I onda to neću da uradim. Ne volim, ja inače ne volim ljude koji smeštaju i rade iza leđa i nameštaju. I zato imam problem. I imam problem i sa tim javnim ličnostima koje nameštaju druge javne ličnosti, to nikad ne pustim. Iz principa svog, u smislu kako možeš to da radiš. Ja tebi sutra smestim. Ja to ne volim. I ne, čitalo bi se, bilo bi popularno, bilo bi predivno, ali ja to ne mogu. To mi je, to mi je nešto najodvratnije. Pre bih da bude, pa ne znam, lopov, kriminalac, ali cinkara u toj nekoj, za svoju dobrobit, to mi nije. Ne,